kad sam bio zanesenjak. Seća li se Kale Megdan, zvonio mi korak Megdan. Možda pamti Skadalija, prođe ona uz nju i ja. Svaki od nas kraše nadom, Sobrijanom, prvom bradom, voleo je Beogradom. Pun slobode, prepun ptica, pun života, prepun cveća, Beograd je naša sreća. Zapamtili Rakovica, beše drvo, prhnu ptica. U životu jednim smerom, minuli smo Topčiderom. Put nestase, naši snovi, prhnuli su golubovi. A od sjaja koji plamsa, ostave mi zadnja šansa. Svaki od nas kraše nadom, Sobrijanom, prvom bradom, voleo je Beogradom. Pun slobode, prepun ptica, pun života, prepun sreća, Beograd je naša sreća. Sljedeće godine. Znači, legendarni večiti ansambl Sedam mladih, nešto više će reći čovjek koji je doprinao isto širenju slave Sedam mladih, to je naš divni drug Jovan Ristić. Međutim, svi ga izgleda znaju kao Rica. Rico, izvoli. Da li si da je dovoljno dugačka žica? Ne, može, sedi. Neposredan povod za ovo druženje, u stvari promocija dve emisije koje će se emitovati sutra i preksutra u 10 uveče na prvom programu RTS-a, posvećene ansamblu Sedmorica mladih. Ja sam druženje sa njima počeo još pre nego što su se sklopili, bio sam pionirski rukovodioc Buci Stošiću, vodio sam ga na letovanja. Ja se sećam vremena kad su počeli još u Loli da vežbaju, kad je mesto bubnjeva bila drvena stolica u koju se lupalo, jer nije još bilo bubnjeva. Pa se od tih drvenih stolica i prvih instrumenta došlo do toga da se piše iz srednjih škola, direktor, da se pomeri emitovanje sa 6 na 7, jer đaci beže sa posljednjih časova da bi gledali emisiju. Dakle, jedan ansambl koga teško da ćemo dobiti ponovo, jedini ansambl sa kojim sam ja sarađivao, koji je mogao potpuno ravnopravno da glumi, igra, peva, svira, piše scenarija, tekstove, komponuje, aranžira, dakle, jedan kompletan ansambl. Tu je velika ekipa prošla zajedno sa njima. Onda kad su svi potpisivali, oni su bili najbolji. Onda kada niko nije hteo da radi te stvari, oni su radili. Za jedan period od nekih 5 godina, samo za taj period u ciklusu Budite uz nas, 7+7, cirkus 7 mladih, snimljeno je preko 500 muzičkih numera. 500 muzičkih numera, snimljenih potpuno novih i u tonskom studiju, a kasnije i u televizijskom. Danas može da bude svaki ponaosob 500 spotova. To teško da možemo da nađemo i u nekim dokumentacijama evropskim i svetskim, sigurno jedan fenomen koji će dugo da se pamti. Ali van tih brojki postoji još nešto što je jako bitno. Oni su znali da komuniciraju preko ekrana. Njihova muzika, njihov gest, njihova reč prelazila je ekran i stizala u naše domove. Oni su bili domaći. Oni su bili ko mali gremlini. Uvijek su bili tu. I uvijek su mogli da se
pogledaju, čuju i da se sa njima komunicira. I mislim da će oni i ostati ti mali gremlini. Ostaće jer će još uvek i još dugo da se vide, da se gledaju i da se sve to što su radili ponovo vraća u kuće. I ono što je meni najlepše u celoj stvari, to je jedna od retkih muzičkih grupa koji su sedeli deda, otac i unuk zajedno da gledaju i sa potpuno istom pažnjom da učestvuju u tim numerama. Ta muzika nije bila ni za jedno doba, ni za jedan sloj, ni za jedno zanimanje, ona je bila za sve. I to je njihova najveća vrednost. Pozivam vas da sutra i preksutra prvi program RTS-a pogledate, ne iz političkih razloga, nego iz onih najlepših, najhumanijih razloga da uživate u muzici 7. Da mi je čast što sam ovako mlad dobio priliku da se pozabavim jednim ovakvim fenomenom i da mi je to u stvari bila celo života do sada baš želja da uradim tako nešto, pošto sam gledao dosta tih nekih dokumentaraca, što nekih inostranih i tako dalje, koji se pre svega bave onako temeljno jednim problemom i jednim ili fenomenom u ovom slučaju. Znači, ono što je najbitnije što smo nadam se postigli, da je film namenjen publici, kao što je i muzika i show program i uopšte ceo nastup sedmorice mladih celog života bio namenjen pre svega publici, nikada sebi, nikada nije bilo tu nikakvog egoizma, umetničkog ili ne znam kakvog drugog. Tako sam ja isto pokušao da uradim, da znači, što više pružim gledajcima, da ih nijednom trenutku ne zamaram viškom priče, viškom ovoga ili viškom onoga, i mislim da je to vrhunac nekog, znači, uživanja u nekom delu televizijskom, najpre zato što je televizija dosta ovako zahtevna i za ritam i za tempo i tako dalje, i uopšte veoma je teško održati pažnju. To je to. Hvala vam puno. Dobar dan svima. Ja bih htjela da kažem koju reč, da zahvalim nekim ljudima bez kojih ovaj film ne bi mogao da se uopšte realizuje. Pre svega da zahvalim gospodinu Zariju Rakoviću, koji mi je pomogao da napravim scenariju za ovu emisiju. Zatim da zahvalim svim ljudima iz dokumentacije RTS-a, bez kojih svakako i bez njihovog truda i vremena koji su uložili u sve pronalaženje trake i tako dalje ne bismo uspeli da uradimo. Zatim da zahvalim svim ostalim članovima ansambla Sedmorica mladih, koje uopšte nije mrzelo da potraže, da kopaju po svojim arhivama, po svojim privatnim arhivama razne novinske isečke, fotografije, trake, super osmice i sve živo što smo pokušali da stavimo u ove dve emisije. I na kraju da zahvalim gospođi Mili Jaković, koja je sjajno odigrala ulogu naratora. Hvala svima vama koji ste došli danas ovde. Še ja znamo pričam malo, evo ga ja.
Dolazim za Božić i zdravo Zorane, ti da otvoriš ovo i da pozoveš jednog prijatelja. Da. Celu kuću bi ona renovirala. Srećom na papiru. Na papiru. A moraju da imaju one koji to mogu da konstruišu. Dobar je roštilj ova vreme. Moraju da imaju firme. Svi koji su moraju što saštaju. Ima ljudi za to da ovdje i na ulici će svoje Slušam. Idemo mi. Steva, Pera. Kanda shukarumi, li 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 li, kanda shukarumi. En piramis, tigit pantaloni, li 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 li, tigit pantaloni. Primavera mare, shukar pachivare, nekašu ne mote, mote, mote. Lavale, samo te kamale, dale la male, samo te kamela.